Čestitke na pobedi, Nole. Ovo je bio lep revanš za 2018. Naročito u drugom setu. Šta si rekao, izvini? Lep revanš bio za... Ali revanš nisam. Pa, mislim... Nisam o tome razmišljao, ali sigurno da ovaj, mu ovakvi uslovi više odgovaraju nego možda negde drugde kada igramo, ali ovaj, sam se dobro spremio za ovaj meč. Mislim da sam, iako sam se malo onako čudno fizički loše osjećao u prvom setu, ali drugi set sam probio, tako da me ne brine to previše. Ovaj, ali u suštini, iako je taj prvi set bio egal do tog nekog poslednjeg gema, mislim da sam i konstantno i sam i vodio, imao 3-0, imao šanse, imao break šanse konstantno na njegove serijs gemove i nekako vršio taj pritisak, nisam mu davao previše lakih poena. Meni je servis bio bolji u drugom setu, ali generalno nije mi bio danas dan servisa, tako da kažem, kao što je bio u prvom meču, ali sam zato to pokrio sa dobrim izdanjem sa osnovne linije. Mislim da sam tu bio jako čvrst i napadao stalno, terao ga da trči, tako da, mislim, veoma sam zadovoljan svojom igrom. Naravno, uvek tu može da bude bolje u određenim elementima, ali sve u svemu osjećam se dobro i igram dobro. Dola si u čestitki, Šedniće. Uz svu, da kažemo, pristojnost i praktičnu skromnost, dobiti ovakvog članova za pola sata, drugom setu. I ipak impresivno. I po meni, ako mogu to da kažem, tvoja igra danas je u tom delu meča bila na korak do savršenstva. Nadam se da ne preterujem. Koja je poruka posle ovoga koju ti želiš da pošalješ, ako postoji neka poruka koju želiš da pošalješ teniskom svetu? A da ne zvuči previše holivudski. Pa ne, hvala ti, mislim, retko sada sve ređe dobijam komplimente za igru ovako u nekim možda početnim mečevima turnira, jer je to nekako kao navikli su ljudi, pa rutina je da ja pobedim, pa se očekuje, pa kao ništa tu nešto specijalno, tako da mi je drago, mislim, hvala ti. Ja sam isto osetio, pogotovo, kažem, s osnovne linije i return mi je zaista funkcionio se odlično, on nije imao puno tih osvojenih poena na prvi servis, lakih, mislim, možda imao 2-3, ali sve ostalo sam mu vraćao, terao ga da odigra još jedan udarac dodatno i stvarno vršio taj pritisak. I to mi je bio cilj, jer on je igrač koji voli tako iz 2-3 udarca da završi pogotovo na svoju servu. Ovaj poen ne voli previše da se kreće i ja sam upravo to i radio, nekako stavljao ga u tu nekomfornu zonu. Mislim, nova godina je, znamo svi, veoma neobičajna za mene zbog takvog početka godine i šta se sve izdešavalo. Nisam puno turnira igrao generalno u ovoj godini, koja je potpuno čudna i drugačija od ostalih. Tako da sad nekako u toj drugoj fazi godine, posle osvojenog Wimbledona, osjećam nekako i nadahnuće da igram svoj najbolji tenis i motivaciju. Hvala puno.